Gospodine Mladenoviću, pred planinarima kluba Vidlić je veliki izazov ovog vikenda, s obzirom da prema vašem planu putujete u Sloveniju, Italiju, osvajanje novih vrhova. Pa evo da najavimo vašu ekspediciju, koliko se mogu da čujem, da broji zaista pozamašan broj članova, oko 30-ak. Pa ovako, vi znate, mi ne stajemo nikad. Uvijek gledamo da idemo dalje, uvijek gledamo da idemo višnje. Ovoga puta 30-ak člana PK Vidlić se sprema na sedmodnevnu ekspediciju put Slovenije i put Italije. Tačnije, u nedelju uveče krećemo, da bi u dva dana boravka na Sloveniji, uz naravno lepe vremenske uslove i vedrog neba, osvojili vrh Mangart sa 2679 metara. Zatim, posle naravno uspešnog silaska, svega toga nastavljamo put Italije, u podnožje Dolomite ćemo biti smešteni, da bi u jednom od dva dana ugrabili naravno opet lepo vreme i osvojili najviši vrh Dolomita, takozvanu Marmoladu, ili mi kako šalimo da kažemo Marmelada, znači Marmoladu sa svih svojih 3343 metra. To su uspeni jedan i drugi u tipu ferate, znači sa kompletnom planinarskom opremom od pojaseva, prusika, znači za Marmoladu će nam biti potrebne i dereze i neko vezivanje, malo planinari to znaju kako to ide, i zbog nekih lednika koji se javljaju, znači u podnožju Marmolade, u saradnji, s obzirom da naš klub ne raspolaže baš nekim velikim, sa tolikom planinarskom opremom, u saradnji sa drugim klubovima, Žajznikom iz Beograda, kojim se ovom prilikom i zahvaljujemo, koji će nam pozajmiti potrebnu opremu, naš kolega Srba iz Kruševca takođe i naše kolege iz Pirota takođe, Maja i Deki, skupili smo kompletnu opremu, znači i 30-ak nas, tačnije 28 iz Pirota, i u saradnji sa Niškim klubom ići će dva člana iz Niško, čini mi se, Suopaja, nisam siguran, iće i oni sa nama. Znači, celokupna ekspedicija broji 30 članova. Ovo je zaista jako zahtevno i recimo, mora da ste vi pripremali jako ozbiljno za ovako nešto. Imali ste dosta vremena, to je sve u planu bilo. Kako su pripreme tekle i da li je ekspedicija spremna? Znate šta, mi ovako cijele godine imamo te akcije. Znači, ovo su krucijalne akcije koje su kruna neke godine, što bi se reklo. A inače, mi svakodnevno idemo otprilike Stara planina, Vodopadi, Bugarska. Mi smo stalno... I to je taj trening. To je taj trening. Mi smo stalno negde. Skoro smo bili na Ruji, bili smo na... Sad su bili na Vražju glavu, bili su susret sa Bugarima. To su sve akcije koje mi svakodnevno imamo. Fakat je da i u tih 30-ak članova sigurno ima 10-12 članova koji neće moći da odgovore izazovu koji nosi Marmolada. Znači, što zbog malo fizičke kondicije, što zbog malo usporenosti i tih drugih stvari, tehničke vispravnosti, kako da to nazovem, sigurno neće 2-13 članova ići, oni i ne planiraju. Ali u svakom slučaju, u Dolomiti pružaju neke druge malo lakše planinarske ture, obilaske, sve su to prelepi vidici i prelepi predeli, ali na samoj Marmoladi još uvek mi tu između nas se dogovaramo, pravimo planove ko je spreman i, što bi se reklo, slažemo kockice za onaj finalni spisak, otprilike tamo kad odemo, ko će krenuti put žičara i put Marmolade svih svojih preko 3300 metara. Naravno, mi ćemo opširnije pričati o tome kada se Bože zdravlja vratite. Samo da vas pitam za kraj, recimo, kako sve to izgleda vaša priprema kada ste u logoru, kada se čeka da se krene, dakle, neko će ipak ostati na jednoj visini, neko će o nečemu voditi računa, a oni koji su, kao što rekao ste, najvispreniji, najsposobniji, oni kreću preko 3000 metara. Znate šta, u svakom slučaju mi smo stvarno jedna uigrana ekipa. Naravno sa licenciranim vodičem koji je prošao sve kurseve, znači našim drugom Jovanom, koji sigurno ima u tom delu malo više iskustva, ali smo toliko uigrani da sve to tamo funkcioniše otprilike stvarno nekim zdravim razumom. Planina, da kucnemo drvo, otprilike mora se slušati i mora se poštovati, u svakom slučaju. Opet nismo imali do sad nikakve neke nepredviđene situacije, tu smo svi, mi kao dišemo kao jedan u toj jednoj situaciji, uopšte kad idemo i naravno pravo drugarstvo i pravo kolegijalno se poznaje gore, to budite sigurni u svemu tome.
ali kažem, prepoznaju ljudi samoj priči, samom tim stvarima kad odemo gore, znači i sam vodič napravi procenu ko može, kako može, a da vam kažem, opet i unazad se mi odlično poznajemo, znači ko na vražnju glavu izađe teško, ne može ni da zamišlja... Dakle, što bi se reklo, ne treba ništa riziku prepuštati, je li tako? Radimo u svakom slučaju na tome, znači ipak pre svega mi idemo iz nekog zadovoljstva, zarad nekog užitka, zarad nekog osmeha i zarad punjenja nekih unutrašnjih životnih baterija, tako da to je znači osnova. Znači još jedan put, znači u nedelju krećemo, vraćamo se 21. što znači da 22. smo spremni da vam obavestimo, kažem, i da vide ljudi gde smo i da dođu da se druže sa nama i da primimo i nove članove, znači i da se priključe naši vakcine.